Na Biznis Akademiji držim nastavu na predmetu elektronsko poslovanje. Slušanjem nastave na ovom predmetu, polaznici će biti u mogućnosti da se upoznaju sa različitim aspektima i konceptima iz domene elektronskog poslovanja. Pre svega bih naglasio činjenicu da će biti u stanju da sagledaju način funkcionisanja različitih sistema plaćanja na internetu, a pre svih PayPala, i kroz realne simulacije koje će imati prilike da isprate tokom predavanja, steći će praktična iskustva u domenu funkcionisanja ovog, ali i drugih sistema plaćanja na internetu. Takođe, upoznaće se sa različitim poslovnim modelima kompanija koje posluju na internetu i koje svoj poslovni model upravo baziraju na principu virtualnih kompanija. Biće analizirana pitanja vezana za koncept elektronske uprave, kao i za oblast elektronskog učenja, kao sastavnih segmenata i elemenata koncepta elektronskog poslovanja. Kroz praktične primere i vežbe, studenti će steći realno i praktično primenjiva znanja koje će moći da iskoriste u realnom okruženju.